Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo smo na Omegle, danas će da sprdamo ljude sa mojom forum čovjek, desi čovjek, kako sam vam rekao. I da se zahvalim za 38 pratilaca, ako dođemo na ovom videu 20 lajkova i 47 pratilaca, snimit ću vam kako radim Omega sprednju sa Jankovom forum ozbiljno. Na svaku njihovu reč ja ću da kažem ozbiljno. I tako ako skupi 20 lajkova i 47 pratilaca. A sad će da počnemo... Sad će da počnemo kako spredamo ljude. Malo sam se obrio za promenu, sredio. I može da počnemo. Kako jadno, brate. Nemam muda da snimim. Tražimo neke ljude. Bežemo. Skipo. Jesi čovjek. Kao nešto čovjek. Noveče. Kako je? Kao nešto. Deca najjača. Ova devojka majke, ovde nema ni... Potoneš. Jesi će, vapa. Omaga. Ti. Ti ga ja majicu, piču. Gdje si čovjek? Kao nešto... Jadne devojke jebote.
Kane. Pa nema ni... I to je to, ljudi, snimam već 5 minuta, podržite like, 20 lajkova i... I... 47 pratilaca i radimo drugu Omega sprednju sa Jankovom forom. Ozbiljno, na svaku njihovu reč, ozbiljno. To je to. Ćao.